Nema pola stola, pa... Eliti komedija, znači, pa, to je tu. Sanja, ali nema pola stola, jebote. A tu ti je Slađa, tu ti je Peca, tu ti je Tamaris. Znači, nema pola stola. Ko je za stolom? Nema. Boki, pa, aj, molim te, Boki, zbog nas da odemo u prodavnicu. Zbog njih Slađa je napodno. Maja, pa da idemo sutra. Slađa, Peca. Hajde, Valentina, sedi za sto. Ja da ti pušim kurac. Ne kažem tebi, bre, šta ti je, opusti se. Stojim i evo sad ću za sto. Dete! Ili budžet, radi svoj posao. Nisam mu rekla ništa, ne lupete. Ja, brate, znači... Vodi, alo, vodi sastanak, jel budžete, što oni radile, boli te kurac. Evo ovako. Da. Ja sam kadropačenik, brate. Ja jebem mater u pičinu tebe i to. Ovaj. Nema upaljač. Nema upaljač. Kakva puši ona? Kada upaljač? Aleksandra. Aleksandra, molim! Evo tu paljač, bacio ga. Evo. Ja i tebi. Ko mi je dao ovo? Šarmen. Aleks. Rodni. Izaći odavde, glasajte za mene, molim vas da ide. A, ja kad pričam nešto, niko ne da. Vi treba ovdje do... Šarmen, što se tiče tebe, ti si ovaj, ok, devojka. Vredna si. Dobro je! Sređuješ ovdje po kući. Može, el... Može tiše, mamo. Mogu ja da nastavim? Naravno. Jel vidiš, Boki, zbog tebe? Milane, mogu ja, brate? Šta? Mogu ja nastavim? E, neka nas kazne sa po još 1000 dinara stoko pa da jedete govna! Ja petući, mogu se ovo? Stoko, ne ti kuli sa ne! Milane, čuo si se, ti nije sramota! Čega da me bude? Slađo sudi pola sata, ja sam kao to meni, Milane, koju mogu da nastavim. Ti od mene nisi mogao da nastavim. Ne, ja kažem sad, ja mogu sad, brate, da nastavim. Znači, nek se svađaju napolju, šta? Ovaj, što se tiče tebe, znači ti si vredna, ti si okej okay, devojka. Ovaj, sad tu neke stvari kod tebe mi nisu jasne. Ovaj, isto, ovaj, šta, kako, znači ti, znači si bila sa Janjušem, sad razumeš, znači si ušla u vezu, razumeš, znači sa Matorom, pa nisi, pa ovo, pa ono, to mene ne ugrožava, znači ja sa tim nemam ništa, razumeš, ali tu mi uopšte nisi jasna, znači ne mogu... To ne mogu... je biseksualnost. Šta kažeš? To je biseksualnost. Znam ja da je to biseksualnost, ali ja kažem, znači, ovaj... Što se mene tiče, razumeš, znači prema meni si okej, razumeš, ne družimo se, znači upuši oni tu kad pijemo kafu, znači popušimo cigaru i to je to, razumeš, znači nemamo sad neko da kažem preterano, razumeš, znači druženje, ne preterano, nego nemamo uopšte, znači druženje, znači tu smo, znači ako tebi nešto treba, meni ovo ono, pitam ja tebe, ti mene, razumeš, znači stvarno si, znači jako korektna devojka, ovaj, nemam za tebe neke zamjerke, ali opet ti kažem, znači ne družimo se i jednostavno, ovaj, za tebe imam mali budžet, znači da ti dam. Ima još 3 mjeseca pred nama, sad možda ćemo, razumeš, se zbližiti pa ćemo se družiti. Sad, otkud ja znam, razumeš, šta nosi dan, šta nosi noć, razumeš. Hvala, Boki. Ovaj, mislim da nemam ništa da dodam, samo hoću da kažem. Samo kad popiješ koju, onda sam ti sestra, onda sam ti brat, onda je sve super i sve je moguće. Ja se izvinjam, onda je sve moguće i onda mi sad daš 2000, nebitno za pare, ne družimo se, što kažeš. Ja kažem i dobro jutro i jesi dobro i kažeš korektan.
za drugarski odnos, a malo... Svoj to što ti rekao, nemamo veze, ono, da. On se sad najviše tebi pravda, najmanje ima mišljenje uopšte nemamo o tebi, ali dobro. Nemamo ništa, to, nemam, ali brate, samo kažem. Ne, ne znam, devojku ne poznajem, razumeš? Nikakav problem, ali onda... Rekao sam ti, ako budem ja izašao, razumeš? Nije, nema potrebe. Ja se ne pravdam, brate, znači ja kažem, razumeš, znači nemam... Znaš, kad ne poznajem devojku, znači ja tebe stvarno, znači ne poznajem. Rekao sam ti, znači ako izađem napolje, razumeš, znači nije problem, razumeš, ti pošaljem, razumeš, ti si rekla. Nema potrebe, znači nema potrebe, hvala na budžetu i to je to. Okej, hvala. Rodni, brate, vidi ovako, znači sa tobom sam ovdje od početka, imamo, ti i ja, nismo imali, brate, razumeš, znači neke svađe i to. Me nervira to, razumeš, znači što si ti odvojio, brate, jednostavno, razumeš, znači ti si otišao, brate, razumeš, znači sa Janjušem, sa, znači napravili ste vašu ekipu i to je to. Mi nemamo, brate, razumeš, znači ako se sretnemo, popušimo cigaru, razumeš, znači daj ti meni cigaru, ja tebi, brate, i to je to, razumeš, znači, ali stvarno, apsolutno nemamo, brate, znači nikako druženje, razumeš, znači, ispušimo cigaru i to je to, brate. Ništa, znači, niti brate, pričamo, razumeš, znači, o bloku 45, ni ovome, ni onome, razumeš, znači, pozdrav za blokove, pozdrav za braću, nemam, razumeš, šta da ti zamerim sem toga, razumeš, znači jednostavno mislim, brate, da si otišao, brate, razumeš, znači jednostavno radi opstanka da si se, brate, razumeš, znači sa njima, brate, znači jednostavno udružio, brate, i to je to, eto, to ja mislim, to je neko moje mišljenje. Znači, da si ti otišao sa njima i sad, jebi ga, kako prolazi vreme, ti si se zbližio sa Janjušem, sad vas dvojica ste, brate, razumeš, znači drugari, sad je to onda nešto drugo, razumeš, ali ja opet mislim, razumeš, znači da si ti radi opstanka, brate, otišao, razumeš, znači da budeš sa njima, eto, u društvu. 2000, brate, od mene, mali budžet. Hvala, Boki. Moram da te pohvalim da si povećao fond reči od prve dodare do sad. Nema znači, sad imaš i burazeru, kapiraš, razumeš. To mi se dopada, u pravu se nemam odnos, zato što jednostavno mislim da ja ne dopuštam svim ljudima da uđu sa mnom u prijateljstva neko imam liniju i sam ja biram s kim ću da se družim. Tvoje neizlaženje iz kreveta je također problem u našoj manjoj komunikaciji, nema veze sa mnom. Možda bi i sa tobom bio i sa Borom se družio, pošto sam se s Borom i Bilalom družio i tekako. Možda bi se i s tobom družio, naravno da si ti bio u fazonu da se družiš sa nama. Mislim da ti imaš svoje društvo, ja svoje. Naravno, mislim, brate, da ne treba da budeš, mislim da ne treba da obraćaš pažnju na to ko se s kim druži. Mislim da trebaš da gledaš sebe. Znači, prema meni, brate, mislim razumeš. Da trebaš da gledaš sebe. Mislim da je ovo, mislim da ovo ne priliči mišljenju nekom čovjeku od 40 plus godina. Dobro. Da nemaš izgrađeno mišljenje o nekome posle 6 mjeseci, recimo. Ja o tebi imam. Nemam, ne poznajem, brate, tebe. Ja tebe nisam upoznao. Ali nisi mali da možeš neke stvari da vidiš. Totalno je... Meni ne zanimaš, brate, meni je razumeš, totalno, pa baš zato ti kažem. Po meni je totalno glupo da... Ti kažeš da se neko druži s nekim radi interesa. Ne mogu ja da dođem Ivanu, Mikici i Janjušu da kažem ja želim da se družim sa vama. Ne kažem ja da si pa, ti došao i ja želim, ako te neko prihvati kao druga, nevezano da li si ti sada bitan faktor ili nebitan u realitiju, oni to gledaju kao životno. To što se vi ovdje vodite realitijem, to je, ja mislim, ipak do vas. Ja ovdje gledam na druženje isključivo iz prijateljstva, ne iz, ni iz bilo kakvog interesa. Ja prijatelje, znači, brate, imam... Ja da bih želeo nešto da radim iz interesa, to su neke stvari, ulazci, uveze, pravljenje, gluposti, sve. Ali prijateljstva da. Ne mogu da budu iz interesa. Ali, makar ne kod mene. Prijatelje, ja jako životu, teška reč, ja sam, brate. Ja sam u životu itekako vaspitan, itekako imam puno prijatelja, itekako će ljudi... Pa prijatelja ne možeš, brate, vidi, to ljudi greše, prijatelji. Da. Šta znači prijatelji, brate? Drugova ima mnogo. Dobro. A prijatelja, brate, pa, mogu da stavim samo na ove dve rupe, prijatelj, brate. Prijatelj za mene znači kada meni neko prija i kada ja nekom prijam.
Za mene je to isto prijatelj. Dob. Sad nisam to, rekao to, kum, vidi, to moj je... brat, niti išto, nego jednostavno vreme mi prolazi brže sa njima ovdje u realitiju. Našao sam svoj ćošak ljudi, ono što meni prija, ono što njima prija i mislim da ne razmišljam uopšte niti o plasmanu, niti o ličemu, kao što sam i ovdje ušao bez interesa. Vidi, ovo je ja moje mišljenje, ja, druže. Ja od ovoga ne očekujem, ja od ovoga ne očekujem ništa. Znači, niti da ću biti poznat, niti da ću nešto raditi, ovo je moje, mene ovo ne interesuje. Ovo je moje mišljenje. Kako brate. Se družim s njima, tako je mogu da bude i neko drugi. Mislim da gresiš što se tiče mog interesa, a tebe to je tvoje mišljenje. To je moje, brate, mišljenje. A što se tiče fonda reči, ja mogu da pričam sa tobom, razumeš? Znači, a mogu da pričam, brate, i sa predsjednikom vlade. Ja tebe ovdje gledam kao da nas želiš. Ja ovdje, brate, razumeš, znači ja ovdje jednostavno pričam, brate, žargonski, koliko beogradski, brate, razumeš, znači i koliko ja želim. To ti pričam. Mislim da si povećao fond reči, mislim da te i tekako sad malo više zanima reality. Ne. Želeo bi da budeš ovdje, kao i svako što je došao ovdje, nije niko došao da ide kući po meni. Ja krećem od sebe. Naravno, i to je to. Druže, naravno, to je to. Naravno. I to je tvoje, naravno, to je tvoje mišljenje. Mislim da ćutiš na neke stvari, pošto, ajde sad, neću da pričam, pošto se to bacuju preko stola, mislim da ćutiš na neke stvari u vezi tvog prijateljstva. Mislim da si došao i meni rekao neke stvari da i tekako znaš ko šta radi sa tobom, ali to ćemo ostaviti, to je na tebi da ćeš ti reći. Brate, vidi, ja sve vidim, razumeš, znači, ali, brate, vidi, ja, brate, ja, zbog nekih stvari, razumeš, znači, zaraz, brate, razumeš, znači, nekog drugarstva, brate, znači, ja ću da prećutim, brate, razumeš, znači, ja neću tebi, brate, da kažem, razumeš, znači, aj, nosi se u tri lepe, razumeš, znači, kapiraš, znači, a ne daj Bože da ti ja uvredim, brate, tvoju porodicu. Nikad se nismo vređali, mislim da i nećemo, to je to. Nikad. Pričam i čovjek, moje mišljenje o meni. Ste ovoliko pričali za sve mjeseci. Dobro, dečko, ovo se otvorio, ja. Ne upadaj mi, pusti. Promociraš. Hvala mi. Ma nema veze, meni je bitno da šta ću da čujem od njega, ne interesuje me ovo. A da. Da te opsujem. Onda kažeš neće. Filipe. Žena kaže da mi je napolju tri puta glavu spasila.